Nema velike ljubavi bez velike radosti, ali i bez velike patnje. Eto i Crvena zvezda, znate. Ja nisam od onih zvezdaša koji se samo raduju. Ja sam i od onih zvezdaša koji i pate. Tako mi igramo neku utakmicu, izgubimo od komšija sa 7-1. Krenemo mi preko autokomande, muk, pa onda dođemo do Karađorđevog parka. Tad počnemo da pričamo priču. Dođemo do platoa gde je sada Srpska biblioteka i gde je veličanstveni hram Svetome Savi. I onda počnemo da razgovaramo. Te Rajko propustio šansu, te Tomaš promašio Lazicera. I tako mi dođemo kralja Milutina, dođemo do Taša, a tamo je Madera. Tamo su se skupljali svi zvezdaši. Dođemo do Madere i sračunamo da smo odigrali nerešeno. Ne kupujemo novine jedno 2-3 dana, jer onda nije bilo televizije da nas gnjavi sa rezultatima. Tako, ako sretnemo nekog poganog partizanovca, on nas dira, mi prećutimo i odemo dalje. Tako sedimo mi za stolom. Dođe i doktor Aca sa Bobom Mihajlovićem. Oni su zajedno bili u jednoj vojsci. Znate, Boba je igrao za Partizan, ali uvijek dolazi u Maderu. Počeli smo da pričamo. Međutim, dolete najveći Ljutko od svih igrača, a mnogo pošten i mnogo dobar čovek, i divan igrač, Bane Vukosavljević. I poče da se žali. Dao je 2 gola, a mogo je da daje više da su mu dodavali loptu. Pa je onda ljuti na sudiju koji se okomio na njega, Lemešića. I tako poče, onda se ljuti, mi se malo nasmemo. Tako, kad on jednog trenutka se okrete Bobi, jer zvezdaši mogu da budu malo i prgavi. Okrete Bobi i kaže, znaš, Bobo, kad ćete da osvojite kup? Boba ga gleda, svi ga gledamo, kaže, nikad. I na tome se to završi. Eto, sve to Crvena zvezda. Znate, mrtva pozorišna sezona, mrtva fudbalska sezona, ja se svake godine uputim i idem u Dubrovnik na Dubrovačke letnje igre. A maršruta mi je bila preko Durmitova i Žabljaka, tamo ostanem 5-6 dana, pa onda se idem u Dubrovnik. Kad jedno jutro se budim i čujem da neka deca igraju fudbal, pogledam, ja ih ne poznajem. Siđem dole, na recepciji mi kažu da me je tražio Miljan. Kaže da će zvati, posle 15 minuta pozove Miljan. I kaže, čujem da si tamo na Žabljaku 10 dana, molim te, pripazi ovu decu. Oni će da budu evropski prvaci i bit će prvaci. To su mnogo dobra deca. Jedan se zove Kule, jedan se zove Trivke, drugi se zove Cole. I tako redom poređa i kaže, čekaju još jednog mladića sa Uba. On se zove Džaj. Opet meni Miljan kaže da će da budu oni glavni prvaci, glavni igrači. I zaista me nije prevario. Bili su sjajni. Znate,
kad je antifašistička omladina i studentska omladina osnovala Crvenu zvezdu, to moram da pomenem, prišli su u Crvenoj zvezdi mnogi građani Srbije i mnogi ljudi. To je bilo vrlo lepo. Oni su nas malo zvali reakcionari, a nismo bili baš tako reakcionari, mi smo voljeli Crvenu zvezdu. Tako, znate, voliš ženu, lepo, voliš devojku, još je lepše, voliš decu i to je lepo. Ali, brate, voleti Crvenu zvezdu nije tako mala stvar. Ozbiljno vam kažem. Jer ima nešto što mi stalno ide kroz glavu i time bih htio da vam završim. Kaže jedan pametan Srbin. U sreći se ne treba gorditi kao ni u nesreći očajavati. A ja uvek dodam i uvek treba voleti Crvenu zvezdu. Evo, vaš Ljubatar.